kakav je Isus Hrist. On je, čitamo, isti juče, danas i do vijeka. Jel je to nama lako shvatiti? Pa tako piše u Bibliji. Govorili smo i pričali da mi u kakvom svetu živimo, koji je nepromenljiv. Znači, mi koji živimo u nečem drugom o čemu govorimo, to ne možemo shvatiti. Kad pričamo o večnosti, jel mi možemo shvatiti večnost? Pa piše u Bibliji večnost. Da do vek vjekova i tu piše zauvek. Jel možemo to shvatiti? Ne. Zašto? Zato što imamo sat. Zato što smo se pre određeni broj godina rodili, živimo, odrastamo, starimo i menjamo se i živimo u vremenu, u sistemu koji nas, u kojem smo naučili. Mi imamo šta je bilo juče, imamo što je sad i većina ljudi živi što je danas. Ima tih nekih pesama, živi danas šta ti se život pruža, iskorišćavaj danas. Ko zna šta će biti sutra? Nije bitno šta će biti sutra, bitno je danas. Isus Hrist, čitamo u tom stihu, je isti kakav je bio. I sad bi mogli otvarati Stari zavet, gde vidimo kakav je Isus, to jest Gospod, Bog, bio opisan kako ga Božji proroci opisuju, Božji ljudi, šta je on sve radio, kako je, najviše spominjemo, kako je izraelski narod izvukao iz tog ropstva i tako dalje, kako ga je vodio pustinjom i tako dalje. Pa kako je sa svojima, kako svoje nikad nije ostavljao Gospod Isus. Pre koji dan smo u Kulpinu u crkvi čitali o tome kako se Gospod Isus, Bog pobrinuo za Petra dok je bio u tamnici, kako je poslao svog anđela dok je crkva molila. I sam on, Petar, je bio u šoku, tamo čitamo, kad je izašao kroz ta vrata, izašao iz tog dvorišta i od tamnice, on se osvestio, ho, ja sam već napolje. Šta se to desilo? Tad je upoznao da ga je Gospod vodio. Razmišljao sam o tome. Juče, to je istorija. To se desilo. I sad, mi od rođenja nam pričaju roditelji, dalje učimo u školi, istorija kakva je bila. Ja sad govorim malo praktično šta se dešavalo. Je li istorija se menja ili se ne menja? A ne menja se, jel? Ali to što sam ja učio u školi, u istoriji, moja deca ne uče to. Pa kako to? Je se istorija menja ili se ne menja? A to je relativno. Ko je na vlasti? Tako se piše istorija. Je li to moguće? Pa nije, nemoguće je to. Živimo u takvom vremenu. Šta je danas? Živimo za danas. Isus Hrist je danas. Isti. Kakav je bio i pre. Kakav je bio što brat Svetozar pre podne, kad je stvarao čoveka, kad je dao dah života, kad je bio. On je taj isti, on je taj isti koji je, on je danas taj koji je tu da pomogne. Kao što sam pominjao Petru, da je pomogne iz tamnice, prvoj crkvi u nevolji, Jevrejima kad su bili na pustinji. On je pomagao kroz razna čuda je vodio. On je tu da nam pomogne, da nam pomaže danas. Danas jeste kako jeste, ali i to današnje se menja kako je. A šta znamo o sutrašnjici? I živimo na sreću ili nesreću. Šta će biti za nedelju dana? Kakve će mere biti?
pre ove pandemije ili šta je bilo, kad bi neko rekao da će doći takva situacija da nećemo putovati, da se ne... No, to bi bilo fantazija, pa o čemu pričaš, jesi ti normalan, to ne može biti. Ali vidimo da ne znamo ništa o budućnosti. Ali čitamo o Gospodu Isusu, o Bogu, da je On isti, da se On ne menja. Pre podne u uvodnoj reči bilo je Alfa i Omega, kad ga je Ivan u Otkrivenju opisivao, kad ga je video kakav je, da je On nepromenjiv, da je On od početka do kraja. I... Ja sad ne znam nija koje stihove, puno stihova sam razmišljao, ali glavna misao što bih hteo da kažem, što smo i čitali, imam srpski prevod u telefonu, tako da, brat Miro što je sad malo prečitao, meni je ta svetlost kad čitamo tamo u 2. Korinćanima 4. glave. Naime je, 4. stih, naime je Bog ovog sveta zaslepio nevernički um da im ne zasvetli svetlost radosne vesti o slavi Hristovoj koja je slika Bogu. Naime, mi ne propovedamo sami sebe, nego Isusa kao Gospoda. I tamo dalje, 6. stih. Naime, isti Bog koji je rekao neka zasvetli svetlost iz tame, zasvetlio je i u našim srcima da poznamo Božju slavu na licu Isusa Hrista. Zasvetlio. Tu govori da nevernički um, da zaslepi. Kad nešto zaslepi, kad je neko slep, on ne vidi. Da li je svetlost, da li je mrak. Ali kaže, mi smo mogli upoznati, mi smo mogli videti tu svetlost u licu Isusa Hrista. U Jakovljevoj poslanici, to je odmah iza tamo Jevrejima 13. U prvoj glavi govori 17. stih. Svaki dobar dar i savršen poklon dolazi nam odozgo od Oca svetlosti koji se ne menja kao senka, drugi prevod govori kao varljiva senka. Svaki dobar dar, savršen poklon, odakle dolazi? Od Oca svetlosti. A kakav je taj Otac svetlosti? Imamo, kažem, na više stihova koji govori, koji se ne menja, koji nema promene. Ta svetlost nema promene i ovdje govori kao varljiva senka. I zato mi ne treba da gledamo, često puta gledamo na tu senku. Senka koja je varljiva, koja se menja. Znamo kako reaguje senka. Je li bitna ova senka ili je bitna moja ruka? Moja ruka je tu, ali senka se menja. Zavisi kako deluje svetlost. Ali on kaže, on je svetlost. On se ne menja. Kod njega nema nikakve tame. Nema nikakve senke. I on nam je zasvetlio. I hvala Gospodu što smo ga mogli upoznati, što smo ga mogli prihvatiti kao Oca svetlosti. Kao taj koji se ne menja. Što smo ga mogli upoznati kao, što je bilo govoreno, kao Gospoda. On je, Isus Hrist je isti, a mogli bismo napisati neki svoj stih. On je isti gospodar, stvoritelj koji se ne menja. Koji je bio juče, takav je i danas i takav će biti do vijeka. I mogli bi čitati ponovo Jovanu u Otkrivenju kako ga je video.
Stivna je prepodne govorio iz te prve Jevrejima, gde ga je video kako ima u ruci kraljevsko žezlo. Jel se tako kaže, žezlo. I razmišljao sam tu sliku, jesmo videli nekad, osim u filmovima možda, tu moć kraljevsku koji drži to žezlo. Označava njegovu moć, njegov autoritet, njegov suverenitet. Da on ne odgovara nikome. On ima pravo da radi. A čitao sam, razmišljao sam, neću više o tome, ali možemo razmišljati. Ivan Krstitelj u prvoj Ivan u Otkrivenju u prvoj glavi ga vidi šta ima u ruci Gospod Isus. Ima zvezde. Ima anđele za crkvu. I šta radi s tom rukom? Ima ih u desnoj ruci. U tom desnom rukom on podiže Jovana. On ga ohrabruje, koji je pao kao mrtav pred Gospodom Isusom. Gospod je taj koji podiže, koji ohrabruje, koji je vladar i to njegovo vladarstvo nikad nije u pitanju, koji je Gospod. Ali on je tako blizak nama. Ne kao neki naši vladari koji su nepristupačni daleko, ali on je taj koji poznaje nas i koji podiže kad nam je to potrebno. I došla mi još jedan misao, 22. psalam, kako govori, sad ne znam srpski na pamet, prevod. Gospod je taj koji prebiva, koji caruje na hvalama svog naroda. Svojim rečima sam preveo. Koji caruje, koji troni, koji ima tron, prestolje na hvalama svog naroda. I kakva je to privilegija da ga mi svojim hvalama možemo učvršćivati na tom prestolu, na tom tronu. Psalmista opisuje, ti si taj koji si na prestolu od naših hvala. I mi ga možemo kao Gospoda, kao tomo podržavati tako što ćemo ga hvaliti, što ćemo ga uzvisivati, što je on isti, što je on nepromenjen i hvala mu na tome. Amen. Amen.